To je vreme kada stanovanje u Kragujevcu, to kolektivno nije bilo mnogo popularno. Uglavnom su ljudi živeli u porodičnim kućama na zemlji sa dvorištima, tako da krenulo je sa tim kolektivnim stanovanjem. Naročito u to vreme, tih godina, polovinom 70-ih, kada je uspostavljen jedan sistem društveno usmerene stambene izgradnje. Kragujevac je imao svoj urbanistički zavod ili direkciju za urbanizam, koji su se bavili projektovanjem prostora i obrađivali su erdogliju u tom smislu. I oni su već sami urbanisti tu u okviru tog trga erdoglijskog postavili taj soliter i već mu dali oblik tog trolista. Baš ta tema lođe je zanimljiva za stanove ovog solitera kragujevačkog, jer i moja ideja bila da sve stambene jedinice organizujemo oko lođe i da ta lođa ne bude ono metar i pol duboka, nego da bude duboka i da ima pristojnu kvadraturu. I ona u stvari ima nekakih, možda čitavih i 9 kvadrata. Kazimir Veljković je tražio da ja odstupim malo od jugoslovenskih standarda. To je takozvani JUS, jugoslovenski standardi, koji su propisivali veličine stanova. I davali su od do neke kvadrature, ovi su tražili da ja odstupim čak i od tih kvadratura i da napravim nešto manje kvadraturi. To je bio uslov. Ja sam onda morao da nađem način kako da te već u početku, kroz projektni zadatak, teskobne stanove nekako na neki način virtuelno povećam. Tako da ta ideja se rodila sa tom lođom, a ona je imala jednu višestruku funkciju. Ona je trebalo da zameni taj neki patio, to neko malo dvorište. I zato je tih dimenzija. Pa, razmišljali smo kad smo se uselili u stan pre nekih 10 godina, mada ova terasa deluje ovako lepo, ali dobilo bi se na prostoru koliko bi se pregradilo u visini ovog bočnog prozora i vrata terase od manje sobe. Dobilo bi se na prostoru dnevnog boravka, ali bi se verovatno izgubilo na osvetljenju istog tog dnevnog boravka. Pa terasa je terasa. Terasa za odmaranje, za vazduh, a drugo je zatvoren prostor. Kad iznesem moje cveće iz sobe, ja napravim tu cvećaru. Stan kao stan, pa on je ovako funkcionalan. Došla su deca tu, sin i snaja, sa devojčićom prvom. I sad trebalo je prostora. I oni su prvo doradili potkrov. A ja sam posle njih radila ovu lamperiju. Dva put sam bila kad je bio potres. Bila sam sa tom malom unukom i dok sam ja videla da se luster klati, ja sam brzo nju uhvatila i stala sam tu. Dok sam ja to sve odradila, to je stalo. I to ti je to. Ne nedostaje mi, jer svo vreme provodimo mi tu leti, videli ste ovaj stočić tu. Otvorim kupatilo, to mi je dovoljno da funkcioniše vazduh. Ova šupica nije ništa začepljena da ne ulazi vazduh i sneg, bude tu i snega. Ali to meni odgovara, tu sušim veštu, kiselim kupustu, držim suđe koje mi ne treba, obuću koju ne nosimo. I eto tako, to mi je jedna šupica. Jedino što nemam gde da tresem veš. Pa ta pusta lođa, ona je jedan od prvih kvaliteta svih tih 100 stanov. Tako da bilo kakva intervencija na lođi sa njenim zatvaranjem, jako stan mnogo gubi. Tako da ta lođa je u stvari bilo jedno proširenje stana koja se koristi najveći broj dana u godini. I ja verujem i razumem to da
ima mnogo mladi koji moraju da ostanu da rade, da žive sa svojim roditeljima i tako je potrebno ta neka neki novi kvadrati. Međutim, ta lođa, ja ne znam šta je razlog njenog zastakljivanja i zatvaranja, jer ona teško da može da bude sad izolovana kao neka posebna soba. Ili možda ljudi pređu na lođu, pa im je to dnevna soba, a ono tamo podele, pa su spavaće sobe. Ali svejedno onda je problem ventiliranja, jer svi ti sve te prostorije koje su oko lođe, i kuhinja, i ručavanje, i dnevna soba, i spavaće soba, sve se one ventiliraju i dobijaju ventilaciju preko te lođe. Čak spavaće sobe imaju tu taj cross ventilaciju, jer obično imaju i prozore ovamo na fasadi, i to one ugaone prozore, ili imaju, a imaju dodatnu ventilaciju preko lođe. Tako da, mislim da stan jako mnogo gubi ako se lođa zastakli. I to apsolutno nije trebalo da se radi. Sad to što su ljudi radili, to je verovatno ih je muka naterala. Thank you.